Čone, ne idi tamo. Više ne prilazi, halo, vrati se! Pa samo malo... Ne! Impe, Impe, brzo, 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 brzo! Čone, jesi živ? Dolazam, dolazam, baci mi vodu, baci mi vodu, baci nešto, znači, spasi me. Nemam ništa, hoćeš da iskopam ili... Ne znam, bilo šta uradi, da se spasi, uliješ, brate, neka crna rupa, šta je ovo? Mogu napraviti kofu vode, čekaj, sad ću doći, brzo. Požuri! Majmune! Dolazi brzo, znači to nije evo, gotovo. Evo, čekaj, čekaj, peče se, evo, ne, ne, gotovo. Ne, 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 napravio sam. Do, napravio ajde brzo, bacaj, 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 nadam da se da ćeš ovo spasti. Dolazi, šo ajde, molim te, molim ne te. Ne mogu bo. Sam, sve ovdje. Oj. Si dobro? Šone, dolaziš li, hajde. Bravo. Hvala. Hvala brat moj. Hvala brat moj rođeni. Znači, bukvalno sam zapeo u ovu paučinu. Šta je ovo već? Pogledaj, eto tu bačio sam. Ne znam, moramo da bježimo odavde. Eto iza tebe bačio sam. Ovo je begi nešto uklito. Znači, ovo je nešto uklito. Definitivno. Šta? Jesi ti čuo neke zvukove? Nešto čujem. Ne, ja sam definitivno čuo neki zvuk. Ja definitivno moram bježati odavde, brate. Čekaj, čekaj, ja sam vidio ovdje metal. Nemoj, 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 brzo gore, brzo gore. Molim te, brate. Čekaj, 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 ostalo mi još samo malo. Čekaj, čekaj, čekaj. Brzo gore, brzo gore. Ajde, ajde, po Impe. Gotovo, gotovo, penjem se. Ne, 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 neka, neka, neka životinja je ovdje. Oj, brate, brzo požuri. E, mrak ide, mrak ide, polako požuri. Idem, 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 tu sam, tu sam, tu sam, tu sam, imamo li one krevete, morat ćeš nam napraviti. Imam, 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 imam krevete, znači, okay, idemo dole u ovu rupu, super. Idemo dole u ovu rupu, znači, slušaj me dobro, sad. Dobro, stavljaj krevete. Hvala ti, hvala što si mi pomogao, znači, baš si ispao ono, baš sam bratina, ne slušaj tako. Sad ovu bratina, znači, slušaj ovo, brat moj, Begi, kakav ti je ovo krevet, znači, ja uvijek ću imat manu, hvala tebi što si mi pomogao, ali vidi ti hreveta pederskog, znači šta je ovo? Majmune, ljubičanstveni kreta, zar ima išta bolje? Alo, majmune, slušaj sad, znači ja ću svoj hrevet da stavim ovdje. Ti lezi tu. Slušaj me, ako budeš, ako čujem samo još jednom da sprnu. Ko prnu? Ja prnu. Pa joj, neće biti. Alo, majmune, jedan, slušaj sad, znači ti... Šta je? Ti prdiš ko navijen, nemoj me udarat. Znači... Jed govna, majmune, spavanje. Nemoj spava, alo, konju. O, mi kretena zasnu, nemoj... Šta je bilo da spavam? Alo, nema spavanja, slušaj sad. Ujutru kad... Jedi gona! Ustaj, majmune! O, konju! O, ustaj! Impe! Ne, vezi. Vi čućeš ti mene ujutru. Majmune, jedan. Ustoj si kad i ja. Slušaj sad, ej da smo... Slušaj me ovamo sad, znači... Šta je bilo? Znači, sinek, ja ne znam, jesi ti prdio ili ti se noge osmrdle, znači nešto je Begi čuftalo ovdje. Samo je zatvorena prostorija za gušljivo. Slušaj, dobro. Neće više biti, znači danas sad ćemo, Begi, izlaz napolje, marš napolje. Uzet ću krevet, zato što ćemo morat nešto vani da napravimo, ovo. Nećemo biti u ovom više u ovoj kojebini. Vidi, vidi, bolam, vidi kurnjača, Begi, odvamo. Ja ću živit sam kurnjaču, Begi, ja ću ovo, znači, dati mi. Vidim govno jedno bezobrazno ukrala nam je čamac. Begi kurnjača ukrala čamac, alu, majmune! Alu! Alu, majmune, ustaj jebote otac, o! Vidi, evo, vozim se skupaj. Slušaj majmune, idi ti sad s kurnjačom fino pa se zabe... Slušaj vamo, znači nek ti kurnjača Begi bude brat, nek s kurnjačom ti preživljaj, hoćeš me poslušat nešto, brate. Pokušavam da ti govorim, da ti kažem ocinu, znači, danas Begi, znači... Slušaj, ja stvarno ne mogu s tobom više. Drvo, drvo! Aj, rekao sam malo prije drvo, konju, ne slušaš me ništa, slušaj ovam. Ajde šuna, hoću da napravim sad pećnicu. Majmune, hoću da napravimo Begi kućicu. Okej, imam 4 metala, ispekao sam 4 metala. E, alu. Šta bi mogao da napravim sa ta 4 metala? De, napravim nam 2 meča, 2, ne. 2 mača. 2 mača, 2 mača samo, 2 mača, ajde. 2 mača. A što? A ja sam mislio krampu da napravim. Pa jebu, krampu sinek imamo u kamenu, znači mač nam je tu. Evo ti. E, ispusti brat. Eto, mač. Ispusti brat, hvala ti. Super. Hvala ti, dječuli, ajde, šta, jesmo kontali napraviti drvo? Kako? Ne drvo, konju, ne drvo, kućicu, kućicu, alu. Kućicu, da, to sam mislio. I ja tebe stvarno moram početi udarati, slušaj. Znači, alu, majmune, ako si mlađi brat, ne znači da me moraš udarati. Ko je mlađi? Ko je mlađi? Konju onaj jedan, znaš da sam stariji od tebe 5 minuta, retarde. Halo,
Jedi govna, marš, ajde reži slušaj, to. Reži drvo, znači, Begi moramo prav kućicu. Znači ja hoću da imam svoju sobu, znači, a ne, znači, ja neću više da ti mršim noge i da čujem i da ovaj osjećam tvoje prdeže, znači. Ne, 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 to neću ja više da radim, ne ti. Izvali ova drva, pravi. Jel ti to hoćeš reći pomak da ja prdim, jel? Prdiš, mrdiš ko konj. Garibu, nemoj sra bez mene, slušaj ovako. Znači, Begi kućica će biti, znači, Begi ovako malo kockasta, malo manja, jer, bože neka, moj, trenutno ne imamo više nije materijala, ali imaš kamena, Impe. Imaš kamena, gdje res da imaš kamena. Kamena, nema, morat ću da idem po kamen, nema, ti to. Odo ja, pravi. Odo ja po kamen. Odo, pa ne mogu, nema, nema, slobodno, bukvalo slobodno. Ništa, znači, šta ti radiš sad? Moram da rovi... Šone, šta je, šone idem u onu veliku pećinu, šta je već, koju pećinu? Idem roviti kamen. Nemoj dole, nemoj dole, ne, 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 moram, ne, moram. Brate, bit će i tebi, jesi vidio, druže, uklije to 100% mjesto. Al neću ići tamo gdje stišo, ništa ne brinu, znači, ništa ne brinu. I, i, vidim ovdje rudu jednu. Nije jednu, rudu? Vidim dvije rude, brate, evo ih ovdje, malo, malo iznad tebe, malo iznad tebe, vidiš tu. Aha, vidim, ne, vidim, rezi, slušaj, a, to je metal. Slušaj, vam, ja ću tebe iznenad, Beg, ti kad izađeš, znači, ovaj, od ozdu, može, znači, imaš može, da vidiš kućicu, znači, sa Beg, rudama ja iznenad. Hajde, nemoj srat. E sad, ne imam više materijala da pravim ovu kuću, moram ići. Halo, majmuni! Alo, što je? O, imaš li drvete, imaš li drvete, gdje me obraduj da imaš drvete. Imam, drvete. Imam, imam, des, ništa ne brinu. Daj drvo, znači vidi, daj drvo. Da, evo kakva je ovo koliba. Šta je koliba, majmune, pa što hoćeš ti, znači šta sam imao samo materijala, dobro je da evo, sam i ovo napravio. Evo sve imam, sve što imam, i evo imam, imam kamen, kamen malo izvod. To, to, brat moj, to, to, brat moj. Nego, e, slušaj ja, sad. Ja ću sad da ispečem ovaj iron što imam. Šta ćeš, Bolan, da ispečeš? Bolan, pogledaj kući, i, idi, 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 slušaj ovam, idi po pijesak, Moli. Idi po pijesak, znači eto ti ga tu pred nosom. Po pijesak? Jest, i od vam nisam pokazao nešto, brat moj. Slušaj, evo, vidi ovu, imam lopatu, aha, brat moj, mi smo savremeni, eto ti lopati dole. Lopo, bravo. Eto ti dole lopati, bacio sam ti konju. Kaj, majmu, ne znači, idi eto, fino, uzmi ovaj pijesak, pošto znaš, mislim, ne znam koliko si upućen. Ajmo da zasadim drva jer... Ko se ovdje brine o drvima? Niko metala, osim mene. Vidi metala, što je moj brother, znači Begi izmajno. Ostav to, ne diraj. Što, što ostavi, jel preživljajemo zajedno, to isto ja sad kažem, baš iskućite. Ništa ne nemoj me nervirati, evo, odo ja nemoj uzmem, me nervirati. Uzmem ovaj pijeska. Znači Begi, ja moram... Crko odvadi, napravi nam nešto da jedemo. Hoću, satraću se, znači... E, pa imam ribu ja već, e, alu, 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 imam ja ribu, evo ti super, ovdje. Super, bacaj, imam krompira, Begi, dosta, našao sam ovo. Da se nije pokvarilo, nemoj mi krompir, krompir moram Begi, ako, slušaj, ako se bude pristralo, hvala Bogu, imaš gdje srat, tako da... Mmm, dobra je, dobra je, dobra je, upustaj. To je najvažnije, brat moj. Koliko tebi treba pjeska, Begi, Begi, treba, majmune, znači, treba mi jedno 10 komada, znači... Pa što ne kažeš, majmune, evo ti. Drži, e, gledaj, drži, kućice, Begi. Zadnje je ti bilo da voga. Jevu ti eto. Sebi family, šta zadnji konju jedan? Gdje? Izbacio, jesi, ooo, brat moj, otkud tebe ovoliko uglja, majke? Daj metal, baci metal, ja sam ovaj metal. Evo metal, ti, evo ti metal, jes proklit, braci mi, jel si proklit. Nisam, nego hoću da nam napravim nešto. O, Impe, ne vezi, ne, ljepši, je, ljepši je s kamenom, ljepši je s kamenom. Šta je ljepše? Pa od vam, od vam, od vam kad sto, od vamo, majmune. Samo sekund. Šta je tebi ljepše? Znači, drvo da stavim ovako ili kamen? Da reci, ajde. Kamen. Kamen, ali ovo je malo, majmune, trebaš malo žuto, majmune, žuto, znači, ne možemo stato bojice. Slušaj. Ne možemo prnut kako treba unutra. Pa to što ti naviku da prdiš, Begi, znači, gdje stigniješ, nemoj, slušaj ovamo. Znači, ja? Za početak, znači, posle ćemo ovo proširit, Begi, napravit ćemo, Begi, svako svoje. Okay, i tu, okay, i tu, dobro, znači, dobro. Nemoj mi srat džaba. Može. E, sad još vrata da se napravi, ima kućica da bude perfektna. Ajde, napravi. Znači, gledaj sad ovo. Gledaj vrata, gledaj kućice, Begi. E, da vidim, jel se pijesak ispeku. Čekaj, čekaj, nije gotova, dobro, nije vrata, gotova, dobro, nije vrata. Gotova kućica, bolan, bolan. A, okay, čekaj, dobro, čekaj, čekam. Hoću da ti... Evo, moram popuniti. O, evo, evo ga, drvo. Drvo je izraslo, to Begi, veliko neko, super. Sruši ga odmah. Sruši ga odmah, Begi. Evo sad. Treba će ovo nama. Treba će ovo nama. E sad. Hoće, samo da popu... Sad men, imaš li još možda ovaj slučajno, brother moj, ovaj burazor, imaš li kablstuna još? Oj, nema ništa kablstuna. Nemaš, nema od tebe hljeba, Begi. Ništa. Sad sam napravio, sad mora Impe prav krov. Znači moram krov da pravim, ne znam ni ja kak... Krov. Pardon, pardon.
Ne znam nija kako ću, ali... Ajde da ja sršim ovo drvo, da ti krom napraviš. Pa još ovo nisi zatrpao, pa jesi li normalan čovječe, što ne zatrpao? Pa ne, imam, evo ja sam, evo, eto, eto, ja sam to zatrpao. Ti sruši ovo, da mi ne smita ovdje. Drvo, op. Čekaj, drugo. Op, op, idemo sad ovako, op, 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 op. To je to, to je to. Uuu, što ne imamo, imamo dovoljno drva, ovo će biti ekstra. Gledaj ovu, gledaj ovu, gdje molim te, pogledaj malo kako izgleda sad, aaa. Koje, šta? Molim te, obrat pažnju gore, obrat pažnju. Op, op. Samo sekund. Uuu, super, bravo, svak čast. Krovčić neki to viče, haos, pičke, ludilo viče. Op, ajmo, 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 još malo begi pa nam je kućica gotova. Kućica je znači gotova, alu, majmune. Majmune, oj. Pogledaj kućice. Oj, jes to ružno, što je ružno. Pa što hoćeš, pa što hoćeš, sine? Pa nema. Pa vidi, možemo, možemo li prnuti? Pa možemo mi prnuti, ali sad bar imamo prozore, čuti, brat moj. Ja, sad ću vam krevet. I, samo da znaš, ovo je moj vam čošak, moj vam čošak. Evo. Ne tako u konju, ne tako, kak ti je jesi konj. Nema o tebe, bah, ljeba. Pa ja tebe. Evo, Makse. E to, to, to brat moj, to je to. Stani, stani, Maxi, idi bježi. Šta hoćeš, šta, a to ti je enterijer, jel? Nije enterijer, nego neću da nam bude sastavljati. Nek si nas podijeli. Brat moj, znači, kućica, perfekcija, znači, nemaš ti u šta reći. Misli, pogledaj ti ovu. Jest, ja ovdje ovamo, ja sam nešto vidio, pa da vidim šta je. Alo, gdje ćeš? Vrati se vamo. Alo. Šta je ovo, dobro?